Od početka godine u Pirotskoj hidroelektrani proizvedeno je oko 40 miliona kilovat sat struje. Što predstavlja nešto više od 70 procenata godišnjeg plana koji se usvoja krajem prošle godine, iznosi 55 miliona kilovat sati. Inače kota gornje vode u akumulaciji 595, akumulacija ima negde oko trećine sadržaja svog kompletnog sadržaja, tako da imamo dovoljno vode za planiranu proizvodnju. Ovogodišnji remont postrojenja počinje 2. septembra, kaže Stojanović. Remont koji će inače trajati do 26. septembra uobičajenog je obima trajanja sa uobičajenim ispitivanjem elektroenergetske opreme i građanskih objekata. Neće biti ni ove godine onog velikog remonta, dakle to znači da nema potrebe za tim još uvek. A, još uvek nema potrebe. Mi smo to podredili 2020. godini. A, u ovoj godini smo sproveli nabavke koje se tiču tih, tog, tih radova u velikom remontu, tako da a, sam taj veliki remont moramo da dočekamo prilično spremni i zbog toga sve pripreme vršimo još tokom ove godine. Podsećamo, u toku je javna nabavka za instaliranje sistema za obaveštavanje građana o ispuštanju vode u Nišavu i sistema obaveštavanja i uzbunjivanja o stanju nizvodno odbrane.